Što smo ovde? Pa, Srpska akademija nauka i umetnosti je jedna zanimljiva zgrada, jedno zanimljivo mesto i koje okuplja, ne samo kao zgrada, nego koje okuplja i institute i akademike, odakle je dosta toga poteklo, koja se puno kritikuje, koja daje razna mišljenja o raznim stvarima u društvu, da se ljudi bave naukom. Ti ovde radiš? Da. Marija Mandić je viša naučna saradnica Balkanološkog instituta. Istražuje kako da se bolje razumemo takvi kakvi jesmo, tu gde živimo, mir i tradiciju i budućnost. Ona ima naučne dokaze da srpska psovka nije samo vulgarna i uvredljiva, već da se odvajkada koristile kao način odbrane od učinjene nepravde i osjećanja nemoći. Ona zna koliko je važno da sve što radi stigne do nas i zašto je to važno svima nama. Bez sistema vrednosti, kaže, društvo ne postoji. Često se kaže da su naučnici zatvoreni u svoju kulu slonovače. To ne važi samo za naše naučnike, nego i naučnike u svetu. I često se postavlja zahtev naučnicima da izađu iz svoje kule slonovače, da izađu ovako na ulicu, u svet, ali to nije tako lako. Svaka komunikacija mora da se neguje. Ja ne znam da li smo mi u stvari tu komunikaciju izgubili ili je možda nikad nismo imali, ali prosto zahteva jednu veću otvorenost možda i naučne zajednice ka javnosti i nekog buđenja interesovanja kod javnosti za to šta stvarno rade ti naučnici. Pa šta rade naučnici? Šta rade ti naučnici? Šta oni to rade? Da, naučnici rade razne stvari koje u stvari treba na neki način, kao i sve drugo, u stvari treba prevesti na jezik koji je razumljiv van najuže struke. Aha. Znači, kao i sve drugo što se dešava u raznim drugim oblastima, kada pokušamo da komuniciramo sa ljudima koji nisu najuže vezani za tu oblast, da, moramo da naučimo to da prevodimo drugim. Hoćeš da kažeš da naučnici ne znaju sve i da nisu naučili sve? Ne, ne, nikako. Znači, vrlo često naučnici su specijalizovani samo za svoju oblast. To je čak često problem. I kada govorimo o potrebi da se neki naučnik javno angažuje, znači on može da se javno angažuje da govori o raznim društvenim pitanjima, a može da govori samo o svojoj oblasti. Znaš. Ali je li imaš taj utisak da se stvarno ne razumemo? Je li imaš utisak kao da ta nauka živi tamo negde, da ovi građani misle da je to neka elita, a obično kod nas kad se kaže elita, odnosno neko nas je već odnegovao i već je postalo potpuno prirodno kada pričamo o eliti, da ona uvek ima pežorativan kontekst. Ovde se ne govori o eliti kao nečemu što vuče napred. Kad se priča o eliti, često se govori to ta neka, pod znacima navoda, neka elita, neka kvazi, neka, uvek je kvazi. Da, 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 da. Kako smo došli dotle? Jo, imaš lakše pitanje. Ne, evo, pitam te, jesi ti kvazi elita? Jesi ti elita, šta si? Znaš šta, da ti nešto kažem, elita je potrebna narodu. Narod, odnosno društvo, ajde da kažemo društvo. Društvo ulaže od tih svojih poreza, kao što ulaže u zdravstvo, kao što ulaže u obrazovanje, ulaže u svoju neku, recimo, naučnu, kulturnu, umetničku, novinarsku elitu. Društvo treba da traži s pravom da mu ta elita na neki način vrati to što društvo ulaže. A sada, zašto se ne razumemo, zašto, ja mislim da si ti u pravu, da postoji taj neki jaz i da zaista to, recimo, možemo da počnemo da razmišljamo zašto se ne razumemo, zašto je stvoren jaz između neke šire javnosti i... Je to bilo uvek tako? Pa znaš šta, možda i nije, znaš, kada razmišljamo o periodu, recimo, nekim mirnijim periodima između dva svetska rata i pre ovih naših ratova, uključivali su se više naučnici u taj javni medijski prostor. Recimo, mi svi pamtimo taj školski program, pa pamtimo te obrazovne programe koji su nama kao deci, recimo, puno značili. Tako da, mislim da jednostavno možda smo izgubili zbog suviše velike usmerenosti ka egzistencijalnim pitanjima, ka mnogo većim problemima, da smo izgubili osjećaj za komunikaciju, znači sa nekim drugim sferama društva koja se ne tiču direktno opstanka, egzistencije i tako dalje. A i dalje taj život traje, odvija se. Šta si ti dobila i šta ćemo mi dobiti time i šta bismo mogli da dobijemo time što imamo jednog doktora nauka koji je dobio prestižnu stipendiju i proveo neko vreme tamo?
Pa znaš šta, mi treba prvo da izađemo iz jednog arhaičnog načina razmišljanja, da kada neko sarađuje sa inostranstvom, se odmah povezuje s nekim stranim obaveštajnim službama itd. Mi treba da budemo srećni da imamo svoje ljude koji će da sarađuju sa Amerikancima, sa Nemcima, koji će da posreduju recimo u toj komunikaciji, koji su na neki način prihvatljivi kao medijatori. Tako da, to znači to. Znači, to znači da je, na primjer, konkretno mene neka, ne neka, nego najprestižnija fondacija u Nemačkoj prepoznala kao osobu čiji je trud vrednovala, u kojoj vidi potencijal za budućnost. Jer ja sam, na primjer, njih pitala zašto ja. Oni su rekli, a mi nagrađujemo ljude u kojima vidimo potencijal za budućnost. Znači, oni to u meni vide. E sada bi trebalo, recimo, i sredina ova da podrži ljude koje i inostranstvo odabira kao recimo osobe koje imaju potencijal i da se na neki način ne plašimo saradnje. Znači da se mi ne plašimo, da se ne plašimo saradnje sa inostranstvom, iako se ne moramo u svemu slagati. U principu, dakle, neko ko to završi, ko se vrati u svoju zemlju, da. On postane veoma važan. Bi trebalo. To bi trebalo. Ali to se ne dešava. To se ne dešava. Znači, pazi, sve vreme, znači u javnosti, kao što se u novinama odigrava dijalog o važnim društvenim pitanjima, i u akademskoj zajednici i naučnoj na evropskom nivou biju se velike bitke, kako da kažem, za borba za smisao. To se zove takozvana borba za smisao, interpretacija istorije, interpretacija kulturnog nasleđa. Zašto je potrebno ulagati, recimo, ne samo, mi znamo, ono što je vidljivo, to su te prirodne nauke, eksperimenti, da li su našli vakcinu, da li su pronašli novog robota itd. Važno je ulagati u humanistiku. Zašto? Jer mi, ako želimo da komuniciramo, zašto mi smatramo da određena, ne znam, istorijska priča, određeno kulturno nasljeđe zaslužuje svoje mesto u nekom dijalogu evropskom i svetskom, mi moramo da vladamo terminima, pojmovima koje koriste i svetski i evropski naučnici. Znači, moramo da bismo ušli u dijalog sa njima, moramo i tekako da im se približimo. Aha, ovako izgleda da oni mogu da nas tumače kako im padne na pamet. Da, upravo tako. I očigledno da nas i tumače kako im padne na pamet. I onda smo mi kao žrtve i pasivni posmatrači toga da neko nas stalno nešto interpretira, a mi nismo zadovoljni. Aha. Ali mi u stvari treba da postanemo i u svim oblastima, pa i u nauci, akteri. Koliko tako tih mladih divnih ljudi ima koje smo mi propustili? Mnogo. Baš mnogo. Nažalost, ne znam zašto smo napravili sistem koji je kao sistem opstanka. Kao ko preživi, on pričat će. Nažalost, imamo jedan surov sistem gde u stvari nismo brižni prema svom podmlatku. Mi treba da znamo da su mladi ljudi i osetljivi i ranjivi i da se često i obeshrabre, da krenu sa velikim nadama, očekivanjima i da ih neki put i najmanji neuspesi ili odbijanja obeshrabre. Tako da mi mislim da smo na neki način malo surovi, malo više surovi kao društvo. Pa zašto ćuti onda? Zašto ćute naučnici? Zašto o tome ne govore? Nemaju gde da govore, niko ih ne pita ili nemaju hrabrosti da o tome govore? Znaš šta, naučnici kao i svi drugi uživaju malo i u svom konformizmu. Znaš, mi živimo lepo. U toj kuli od slonova će čak vrlo lepo. Znaš, zašto bi ti izašao u svoje zone komfora? Zašto bi ti, ako mene niko ne dira, ako ja mogu da se bavim svojom naukom, svojim istraživanjima, da čitam knjige, da pišem, da slušam lepu muziku dok to pišem i sada, na primjer, izlaskom na ulicu pokušam da komuniciram šta sam ja to tamo otkrila, rizikujem da me neko kritikuje, da me možda ne razume, da možda ugrozim neku svoju poziciju. Zato to nije lako i zato je potrebna hrabrost, ali i veština i pomoć medija. Milan Petrović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Niša. Dobitnik nagrade Najbolji edukator iz Srbije za 2020. koji je stekao kao zaposlen u gimnaziji Svetozar Marković, gde je radio na zameni. Pošto nije prošao na konkursu za stalni posao, rešio je da se bori. U otvorenom pismu ministru prosvete napisanom sredinom februara između ostalog stoji: odbijen sam, juče, bez obrazloženja. Zbog svega toga sam danas po prvi put u svoju školu ušao sa advokatom. Napisala si mi poruku i rekla: obrati pažnju na Milana. Zašto je Milan važan tebi i zašto mora biti važan nama? I zašto mora biti važan svim naučnicima? Da.
Znaš šta, Milana, znam kratko. Pozvana sam bila da sarađujem na jednom međunarodnom projektu na Filološkom fakultetu i Milan je došao sa svojom ekipom iz Niša, programera. Predstavljan je kao fantastičan mladi čovek koji radi vrlo inovativne stvari, koji je okupio ekipu programera da se prave najsavremenije alatke za digitalnu učionicu, za upotreba tehnologije u savremenoj edukaciji. I imala sam vrlo prijatno iskustvo sa njim. I kada sam čula šta mu se desilo, moram da kažem da sam i ja prvih 3-4 dana čutala. Čak nisam tu neku, bila je preduga to njegovo pismo ministru, nisam se udubila zaista prva 2-3 dana. Videla sam da je on napisao neko otvoreno pismo, ali nisam imala vremena da čitam. Onda je to trajalo, onda sam se zainteresovala i kada sam pročitala i otvoreno pismo i kada sam se malo udubila šta se njemu desilo, dobila sam osjećaj da je to jedan od onih trenutaka kada mi kao društvo moramo da reagujemo zato što je on, sticajem okolnosti, ispao simbol, kao neka paradigma našeg odnosa prema mladima. Ako pustimo Milana da se slomi, koja je naša poruka mlađim generacijama? U našem gradu živi taj čovek večito mlad. Milane, zdravo! Ovako to korona cajt, ali nas ne zanima. Kako si? Pa dobro. Dobro u smislu da imam utisak da radimo nešto što je dobro za sve. Poštovanje, profesore. Dobar dan. Da. Evo. Kad već pričamo o tome, profesor Brborić iz Društva za srpski jezik. Aha. Da, eto, apropo teme. Čini mi se da te i on podržao, sudeći po ovom pozdravu. Pa znate kako Društvo srpski jezik se već neko vreme bori za to da srpski jezik postane, to znači dobije nacionalni značaj u smislu broja časova i možda veću težinu među predmetima, tako da u tom smislu, da. Da se rastajemo. Marija, mogu ti hvala. Ja vam želim sreću i dobar razgovor i tebi puno uspeha. Hvala, Marija. Pa, vidimo se. Vidjet ćemo se i nadam se da ćemo da radimo nešto uskoro zajedno. Da, nadamo se da ćemo taj projekat dobiti, jeli. Ko ništa. Maki, hvala ti puno. Bravo, hvala, čao. U vašim sam rukama. Čekaj, ovo je tvoje, jeste? Ovo je tvoje polje. Pa da, ja sam ovde završio fakultet. Tvoj teren. Što znači da me ti vodiš, gde? Izvolite. Gde se najbolje osjećaš? U park preko puta. Ajme. Ima smisla da bude kod Dositeja. Vidiš da ima. Ne. Dobro, je li to tako izgledalo u tim studentskim danima, baš ovako, na nekoj klupici ovde u parku, ili to nije tako izgledalo? Pa, nije samo tako izgledalo. Mislim, dobro, ti sada imaš, kada si na 0-2 grupi koju sam ja završio, srpski jezik, književnost i opštu lingvistiku, ti imaš gomilu nekih mesta, imaš Kapetan Mišinom zdanju, našu biblioteku, koje je onako impozantno jedno zdanje, ti si kancelarija do mesta gde je Đura Daničić imao kancelariju, a sama biblioteka je Vatroslava Jagića, našeg čuvenog lingviste. Ja sam mnogo srećan što je to bilo s druge strane, pored Kolarca. Ja volim da kažem, bez obzira što, nadam se da neću nikom da napravim problem, da Kolarac bio jedno mesto koje ima ne samo tu dušu da se bavi umetnošću, nego recimo za studente, kad malo iščeprkaš pa saznaš, kad se rasprodaju karte i sama pred samu predstavu, to jest koncert, onda izađe neko i kaže ostale su ove karte, podeli ih studentima bud zašto. A je li to sada ono o čemu mi pričamo danas? Je li to to vreme kada, ili ovde nikad nisu bila vremena da se ljudi koji znaju, ljudi koji su uporni, ljudi koji rade na sebi, ljudi koji se bave naukom, nisu bili shvaćeni? Pa ja ne znam da li je to shvaćenost, ali ono što ja čitam iz baš eto te situacije sa Kolarcem jeste da to nije institucionalno rešeno, nego je rešeno tako što verovatno postoji neka pojedinačna dobra duša u Kolarcu koja je rekla, a zašto bi nam stajala prazna mesta kad, mislim, ovaj koji svira, on će svirati i za prazna mesta. Ali to je tradicija za Kolarac, to je bilo i u vremenu kad sam ja studirala. Ali to je prelepa tradicija, šta misliš, je li ona počela tako što se neko dosetio iz uprave ili je nešto sistemski tu bilo tako rešeno? Biće ovo drugo, ili neko ko je... Ja ne znam. Ili prvo. Ali, evo, Milane, gde si ti sada? Ti si u Beogradu, naravno, došao si na mesto zločina, jer da nije bilo tog fakulteta i ti divnih tvojih ocena, ti ne bi ni bio ovo što si danas. Pa, znate kako? Onda je lepo da te pitam šta si danas?
Pa ja sam danas nastavnik srpskog jezika i književnosti u mom rodnom Nišu. Ja sam jako srećan i ponosan zbog toga. Ja sam u srednjoj školi dolazio jednom godišnje da pipnem vrata, ova masivna drvena vrata Filološkog fakulteta, znajući od prve godine i od prvog odlaska u Petnicu zapravo da ću ja studirati nešto što je vezano za lingvistiku. I nisam nikad sanjao sad kao da ja emigriram iz Niša u Beograd. Ja sam zadovoljan i srećan u svom gradu i jako ga volim. Ali sam se negde nadao opet tim romantičarskim pričama da najbolje generacije naših naučnika i svih stručnjaka i svih oblasti su odlazile negde, skupljala neko znanje, onda vraćali su u svoju lokalnu zajednicu i to na neki način širili. Pa nema pesnika, nema pisca, nema naučnika koji nije morao da ode u inostranstvo pa da se vrati. Dobro, ako je za Niš Beograd inostranstvo, a boga mi nije da nije, šalim se. Nije daleko. Nije daleko. Nije daleko, da. Ti si se tamo vratio i sve je bilo kako valja. Tvoji snovi su počeli da se ostvaruju ili nisu? Kada sam se vratio u Niš, pokušao sam da se zaposlim. Prva prilika koju sam imao je u Niškoj gimnaziji Bora Stanković. I tu sam upao po nekom vladinom programu ili lokalnom programu koji se zove 100 radnih dana ili 100 radnih sati, ne mogu više da se setim, gde u suštini oni tebi plate da radiš ma šta u toj instituciji koja je proglasila da ima potrebu za tim. Tako da ja nisam ni radio kao nastavnik, nego sam radio kao neki pomoćnik koji je kopirao ljudima planove. Znaš kako, kad si najmlađi u kolektivu, pa ti daju, ne znam, kopir aparat, pa malo sređuješ planove. A kada si počeo da budeš edukator, što bi ti rekao? I onda je neko malo otišao na bolovanje. I stvorio se neki mali broj časova koje je trebalo zameniti po tom ugovoru na 60 dana, sećam se. Kao do povratka radnika sa odsustva do 60 dana. I onda ti uđeš prvi put u učionicu. Tamo neka mlada deca, gimnazija, pa su oni još i mladi i željni znanja, a ti si pa željan da sve ono što si učio negde predaš. Meni je to bilo fantastično, zato što sam radio gimnaziju koju sam ja išao. Ali onda se ta neka osoba vrati sa bolovanje jako, mislim, i treba da je živa i zdrava, ali ti onda nekako ostaneš bez toga. I onda ideš okolo i deliš te svoje nesretne CV-eve po školama i iskrasiš se u jednoj osnovnoj školi, Sreta Mladenović Mika u Nišu. Jedna mala škola, ali sa dušom, onako kako kažu. I sa svim onim elementima koje škola treba da ima. Ja se sećam tada da je moja tadašnja direktorka Jasmina rekla na tom intervju za posao, i opet ne za stalno, jel pušiš? Rekao, ne pušim. Koliko kafa dnevno piješ? A ja u to vreme još uvijek nisam ni pio nešto kafu, nego više kao socijalno, kad sedneš s nekim pa popiš, ali ne ono da imam obavezu da ako ne popijem kafu, ne dižem se. I ona je rekla, dobro, primljen si. Rekao, zbog kafe i pušenja, zato što u biblioteci obično rade ljudi koji piju kafe i puše po ceo dan, a ja hoću da mi biblioteka radi. Mi smo stvarno čuda pravili. Imali smo kulturni dan sa učenicima koji su izvodili kinesku ceremoniju čaja za svoje roditelje i za goste. Imali smo program čitanja gde su učenici 3. i 4. razreda odlazili na jedan čas od 45 minuta u mlađi razred, u prvi i drugi, da im čitaju. Pa da se na taj način, to je jedan kanadski program iz koga sam ja malo ukrao ideje, gde se razvija ljubav prema čitanju, a ne možeš da razviješ ljubav kad ne znaš što da radiš. Ono, to učiš od starijih učenika koji, eto, tu su negde za tebe. Ti si zapravo prošle godine proglašen za najboljeg edukatora. Da, da. Kako je taj put od najboljeg edukatora za samo nekoliko meseci, jer prošla godina 2020, a mi smo na početku 2021. Kako je taj put tako kratak od najboljeg edukatora do sada nekoga ko ruši, nešto ruši, nekog podriva, samo zbog jednog otvorenog pisma u kome sasvim logično piše da jedan ovakav mlad čovek, i nije nažalost jedini, ne može da radi ono šta ume, zašto se školovao, usavršavao i zašto je na kraju krajeva od ove zemlje dobio i priznanje. Pa, čuj, ja moram da ti dam jedan kontekst da bi ljudi koji gledaju ovo mogli to da razumeju. Od trenutka kada ti dođeš u školu sa tim ugovorom koji nije za stalno i posle zabrane zapošljavanja, tebi je svaki avgust mesec kritičan mesec. Zamisli da svakog dana u avgustu neko dođe i kaže, ja ću sutra doći ovde da radim, i ti već pripremaš suprugu, malo dete, prijatelje, roditelje itd. na to da si izgubio posao. Onda taj neko reši da će se snaći negde drugde kao tehnološki višak, i ti onda sutra kažeš, jej, sad slavim, opet imamo posao. I sad u takvim situacijama ja sam radio, znači, od, pa evo sad je to 8. godina, sa svim tim
ograničenjima nekako sam uspeo da skupim eto, to što sam radio. Stvarno sam se davao maksimalno i eto, to je udruženje Živojin Mišić krunisalo eto, tom nagradom najbolji edukator Srbije. Ja, kada su me pitali šta ona za tebe znači, ja osjećam samo poniznost. Kad pogledaš 89 ljudi koji srcem ispisuju stranice svog rada u prosveti, koji su mnogo neki stariji od mene, imaju stvarno neki mnogo impozantnije biografije. Ja onda doživljavam da sam ja na nekom početku i da ja još dugujem da bih dobio tu nagradu. Ja sam njima rekao, ja ovu nagradu primam u ime svog kolektiva, u ime svih i učenika i kolega koji sa mnom rade. I onda se jako obraduješ kada se nekim čudom, ja i dalje ne znam kako, zašto otvori konkurs za stalno i to za 55% radnog vremena, da opet razumeš kontekst, to je pa malo više od polovine profesorske plate, koja je oko 60 i par hiljada. Znači, o tome pričamo. I ti skupiš sve to što si godinama radio, skupiš i tu nagradu, skupiš i priručnik za projektnu nastavu, koja se sada jako gura kao najefikasniji model učenja, jer učenici su onda motivisani, sve to odneseš. Što je inače tvoje, da, i tvoje ekipe. Da, i onda odneseš sve to, predaš i onda dobiješ na kućnu adresu adresirano rešenje u kome samo kažu nije dovoljno dobro. I onda ti možeš da pogledaš deo dokumentacije, možeš da pogledaš svoju biografiju, biografiju pobedničkog kandidata, možeš da vidiš da li je proceduralno sve rešeno kako treba. I onda moraš da se zaustaviš i da se zapitaš. Jesi li ti sad neprijatelj naroda? Pa rado ovako, Miša. Kada ti... ja ne, ja stvarno nadam da ne. Jesi prijatelj deci, to znam, zato što su ti deca... Ja se nadam i njihovim roditeljima i nadam se svima koji žele dobro obrazovanju i ovoj zemlji. Jer moja logika je bila, znaš, prvo dobiješ tu vest i onda se okreneš prvo po svom najužem krugu. Pogledaš šta će ti reći supruga, šta će ti reći roditelji, šta će ti reći njeni roditelji. I možeš i da zamisliš šta ti obično ljudi kažu, imaš 34, imaš 35, spakuj se, idi. I onda ja razmišljam ovako, znaš, evo kada bismo ti i ja sad hteli da se selimo, pogledamo malo istraživanja i kažemo Butan je najsrećnija zemlja na svetu, tamo se svi raduju i stalno se smeju, ne znam zašto. Hoćemo da idemo u Butan. Šta bismo uradili? Pa valjda bi uzela svoju biografiju, ti novinarsku, ja prosvetarsku, i rekli evo ministru Butana koji se bavi informisanjem i prosvetom, evo mi bi došli kod vas, biste vi nas primili, imali posla za nas tamo, imate li vi potrebe za nama? I ja se nadam negde da bi ministar Butana rekao, znaš kako, nama je dosta naših butanskih profesora, ne treba nam još jedan srpski. I onda ti imaš povratnu informaciju, onda kažeš, dobro, ako prosveta nema gde da te primi u Butanu, onda tražit ćeš ili neko drugo zaposlenje, ili ćeš raditi nešto drugo, ili nećeš ići u Butan, ali ja ne želim da živim u Butanu, ja sam hteo da živim u Srbiji, ako može. I onda sam pismo, možda tako malo afektivno, napisano i sa puno emocija, poslao u sredu u Ministarstvo prosvete na adresu koja stoji na sajtu ministarstva, kabinet. U ovom trenutku koliko je prošlo dana? Dve nedelje, tri, koliko? Dve? A ne, evo, u sredu, od srede do danas. E, pa dobro, to nije mnogo, to je sad još... Ja se i dalje nadam da će se neka reakcija desiti. Ja ću da dam još vremena ministru da odgovori. I onda se setim, evo ovde preko puta je PMF, mi smo imali jednog profesora, profesor dr. Duško Vitas, koji nam je držao matematičku lingvistiku, koji je jednom rekao, deco, zaboravite na to da šta god da uradite, neki će vas voleti, neki će biti indiferentni prema vama i neki će vas mrzeti. Čak i da otkrijete lek protiv raka, postojaće ljudi koji će nešto imati negativno da vama kažu. Ali ja negde mislim da mi anticipiramo, dodirujemo jednu poprilično osetljivu, a s druge strane jako važnu stvar, a to je da mi moramo imati jasne kriterijume za to koga ćemo primiti na mesto nastavnika, i to, bar za mene, uopšte nije nevažna funkcija, jer, kako da kažem, mi radimo sa materijalom od koga se gradi budućnost svih nas. Ja i u ovoj situaciji osjećam da sam ja nastavnik i ja zato neću psovati. I zbog toga što cenim tebi, zbog toga što cenim televiziju kao mediji, zbog toga što cenim auditorijum koji ovo gleda, ali da, ajde da kažemo šekspirskim jezikom, nešto je malo trulo i sad to treba možda malo popravljati. A to je misija za sve nas i za celo društvo. Laž, da samo laž, na ulicama laž, u licima laž, na ulicama laž, u licima
sreća se predala jer lomimo ogledala za laž. Da samo laž, na uzicama laž, uzicima laž.